Ovaj aerodrom kada se bude završio, projektovan je za preko 1,5 miliona putnika. To znači će Niš postati sve značajnije kako putničko, tako i kargo čvoriste kad je u pitanju aviosaobraćaj. Imaćemo više putnika i jednostavno ovaj aerodrom će se razvijati. Mi uložimo u našu avioinfrastrukturu zato što je Srbija na raskrsnici različitih puteva i zato što imamo sve više aviosaobraćaja. Zbog toga naši aerodromi sve više napreduju. I zato nam je važno da se ova zgrada završi. Očekujemo da do kraja novembra bude završeno građevinski del i sa opremanjem da pokušamo da od letnje sezone Nišlije i Nišlike, kao i oni koji naravno lete sa ovog aerodroma, nisu samo ljudi iz Niša, koriste novu aerodromsku zgradu. Kada nastavimo sa opremanjem i svime ono što je potrebno za stavljanje u funkciju ovog dela terminalne zgrade, da pokušamo da to bude spremno za saobraćaj sledeće letnje sezone. Pokazalo se da je ova letnja sezona na Niškom aerodromu bila rekordna, da smo i u julu i u avgustu imali preko 50.000 putnika, što to nije zabeleženo u istoriji samog Niškog aerodroma, i da su najveće primedbe naših putnika upravo bile na komfor i nedostatak komercijalnih sadržaja na našem aerodromu. Ovom izgradnjom zgrade stvorit će se mnogo bolji uslovi za naše putnike, veći komfort i veća mogućnost komercijalnih sadržaja, a samim tim očekujemo da privučemo i neke nove putnike, što bi, nadamo se, zainteresovali nove aviokompanije koje će proširiti opseg destinacija sa našeg aerodroma. U svakom slučaju, čeka nas povećanje kapaciteta Niškog aerodroma do 1.500.000 putnika. I to je najbolja veza Niš. Niš dobija brzu prugu, dobija novu aerodromsku zgradu, dobija više aviolinija i na taj način Niš se razvija i ostvarujemo da ovaj grad postane bolje mesto za život svih ljudi.